Primećujemo da sve više ljudi prelazi na proizvodnju cveća i na selu i u gradu. Ljudi su videli da od ovog posla ima dosta koristi, a onda mi smo svedočili jednom nesvakidašnjem događaju u Bečeju, koji je u organizaciji kompanije Juflora sproveden na način da su svi prisutni bili zadovoljni, osim što su čuli, jer po drugi put je neko napravio ovakav skup na kojem se videlo mnogo toga, jer priređen je nesvakidašnji edukativno-inspirativni spektakl za cvećare i aranžere iz našeg regiona, gde je organizovan jedinstveni program u celoj Srbiji pod nazivom Cvetni cirkus, odnosno Cvetni sajam. O tome u ime organizatora govori Katarina Ivanov. Pa Flavir cirkus je drugi put kod nas u firmi i drugi put u Srbiji. Njihov cilj jeste da predstave neke nove načine aranžiranja cveća. Ovaj put su naši saradnici imali priliku da sami biraju temu. To je božićni aranžmani i komercijalni cvetni dizajn. I mi smo ovaj put hteli da dodamo neki malo veći značaj celom ovom događaju. Napravili smo kao mali cvetni sajam i ugođaj za njih, gde bi mogli da se slikaju i da vide nešto novo, i stvarno su se naši saradnici potrudili da to jako lepo izgleda i da prikažemo i deo našeg asortimana. Mi poslujemo na teritoriji Vojvodine i pozvani su svi naši saradnici, kao i sve cvećare koje su bile zainteresovane putem društvenih mreža. Svima smo, ajde da kažemo, omogućili da dođu, događaj je besplatan i želeli smo eto na neki način da... Ovo je od nas poklon za njih na neki način, zato što je stvarno puno prikazano i smatramo da mogu puno da nauče, a na neki način i mi njima da se zahvalimo na poverenju i saradnji dugogodišnje. Mi 30 godina već poslujemo, a eto, ovo je drugi put da pravimo ovako nešto. Za nas je značajan ovaj događaj da bi učvrstili odnose sa našim saradnicima. Na neki način, kao što sam rekla, i mi njima da se zahvalimo na poverenju i saradnji, a i oni, eto, da vide nešto novo i da mogu još više da u budućnosti da se oslone na nas i da... taj odnos bude kvalitetan i dugotrajan kao i do sada. Oni su iz Holandije i to je tim koji se, njih u suštini, proizvođači cveća, sponzorišu da bi oni predstavljali njihovo najreprezentativnije cveće, asortiman i ostalo. A oni na najkreativniji način to iznose, što kroz aranžmane, božiće, uskršnje, svadbene i tako dalje. Plus je edukativno karaktere, konstantno uz dekoraciju pričaju o kako se to cveće uzgaja, kako da bude dugotrajnije, kako da ga iskoriste na što bolji način, koji je simbol neke države, možda neko cveće i tako dalje. Maksimalno interesantno, a plus i usput bacaju neke fore, zato je cirkus i imaju taj neki zabavan karakter. Stručnjaci iz Holandije koji realizuju takozvani cvetni cirkus upoznali su prisutne sa trendovima koji vladaju u toj zapadnoj evropskoj zemlji, pokazali im različite načine aranžiranja, ali i pružili im jedinstvene informacije o uzgoju različitih vrsta cveća koje su tom prilikom koristili. Ono što je posebno impresioniralo jeste prisustvo stručnjaka iz Holandije, a mi znamo šta je Holandija u ovom poslu, pa da čujemo šta kažu Holanđani. Well, I make 12 different designs from bouquets. Prikazat ću 12 različitih aranžmana, od ikebana za stolove preko buketa, sa božićnom i komercijalnom temom. Samostalno pravim specijalne baze za aranžmane gde stavljam cveće. Kada je reč o trendovima, sada kreće sezona božićnih aranžmana koje je moguće uraditi različitim bojama, varijacije su brojne i sve je moguće. Her being creative, I'm just a clown in this flower circus. Edukovaću publiku o cveću koje smo doneli i koje uzgajamo kod nas u Holandiji. Doneli smo samo najbolje, a osim toga koristit ćemo i cveće koje proizvodi Juflora. Trendovi u Srbiji i Holandiji se razlikuju, a mi ćemo se potruditi da napravimo kombinaciju onoga što smatramo da je pogodno za srpske cvećare. Uveren sam da ćemo neke ovdašnje ideje poneti sa nama u Holandiju i implementirati ih kod nas. Kod nas su izuzetno popularni lizijantusi, hrizanteme, ljiljani. Učesnici cvetnog cirkusa u Bečeju su malo, je reći, ostali impresionirani. Jer zaista ovo je bilo više od događaja. Ovo je bila prilika da se ljudi uvere da ovaj posao uvek traži i daje više. Pod uslovom ako si unutra i ako svaki dan pratiš savremena dostignuća, naročito iz zemlje Lala iz Holandije. Evo reakcije učesnika. Samo druženje sa cvećarima,
onda sam ovaj događaj da se kod nas ovako nešto u Srbiji događa, da vidimo nešto novo, znači što se tiče ideja, inovacija, nešto novo da naučimo, da vidimo, da nam pokažu možda što mi ne znamo, ne znam, neke sasvim nove ideje, zaista eto divno što je, što se ovo održava baš ovde i sa našim dragim prijateljima. Pa naravno je biti, dobro biti ovde danas i videti nešto novo što radimo mi, ali uvek tu ima neka nova caka i nešto novo što se može naučiti i jednostavno družiti se sa kolegama iz cvećarstva. Bravo, Sekulići! Ovo je da staviš pečat sa zlatnim žigom ili bolje reći potpis protkan zlatnim nitima Sekulića, koji su darivali našoj zemlji mnogo toga u ovom poslu, ali i ovaj drugi događaj, cvetni cirkus, o kojem će se još pričati, jer bio je nesvakidašnji. I nešto najlepše, što su oči učesnika gledale i uši čule. I da ne nabrajamo dalje. Jednostavno, Sekulići, kapa dole i duboki naklon.